Dakle, vidjet ćemo što je na naslovnim stranama ovoga jutra. Krećemo sa naslovnom stranom Blica ovoga jutra. Izrael i Amerika procenjuju razmere kopnene intervencije. Invazija na Gazu odnela bi 11.000 života. O tome ću razgovarati sa mojim gošćama za koji minut, Ljubinka Milinčić i Marija Đorić. Srpski telegraf, Amerikanci upozoravaju horor tuneli u Gazi, Izraelci iz njih neće živi izaći. Ukrajincima se crno piše, saveznici se okreću Izraelu, Zelenski u problemu, o tome piše Srpski telegraf ovoga jutra. Alo novine, braće po oružju i drogi, Hamasovci sa sledbenicima OVK razmenjuju puške i kokain. Da vidimo na naslovnoj strani Informera ovoga jutra. Vučića treba čerečiti, Vučevića spržiti, Zdravko Ponoš, lider stranke Srbija, Centar i blizak saradnik Dragana Đilasa, izjavio je da bi predsednika države trebalo čerečiti zbog slučaja Banjska. Kurir, prva brazda, studentkinja Marija je petostruka prvakinja Srbije u oranju. Ne znam da li ste videli ovu vest. Prvi put zaorala sa 10 godina, a sada i zvaničnu nagradu dobila. Bravo za Mariju, devojka za ponos, kako kaže Kurir na naslovnoj strani. Ulažemo u jug i istok. Frankfurtske vesti, naslovna strana. Predsednik je u bolnici uručio mamograf i prisustvovao otvaranju fabrike u Leskovcu juče. Imali ste priliku to da vidite i kod nas u okviru vesti. Danas, nedozvoljena dvosmislena pitanja žrtvama silovanja, gde prestaju advokatska pitanja kada počinje mučenje, slučaj Aleksić. Politika, planira se evakuacija 600.000 Amerikanaca, rastu strahovi u Americi zbog situacije na Bliskom istoku. Kao što rekoh, to će biti glavna tema u okviru prelistavanja sada sa mojim gošćama. Večernje novosti. Izbacili Ćopića da ubace rodno podobne, otpisivanje knjiga u osnovnoj školi braće Baruh. Otvorena nova fabrika, Vučić najavio još investicije za jug Srbije. To je naslovna strana portala B92. I za kraj vidit ćemo portal Telegrafa. Dejan Zaklad Dušanku pre 4 godine traži da mu se ispuni samo jedna želja kada je čuo presudu. To su teme, centralne teme na naslovnim stranama ovoga jutra, a žestoka razmena raketne paljbe nastavlja se između izraelskih vojska i Hamasa. U Gazi je već palo gotovo 5.800 žrtva, od čega 2.360 dece. Dok Bela kuća ocenjuje da još nije vreme za primirje, Francuska je predložila da zajedno sa Amerikom, Velikom Britanijom i drugim zemljama koje su se borile protiv islamske države takođe uđe u rat protiv Hamasa. Mnogo je pitanja za moje gošće ovoga jutra, glavna urednica Sputnika u Srbiji Ljubinka Milinčić i politikolog profesor dr. Marija Đorić. Dobro jutro, drage dame, i dobro mi došle. Dobro jutro. Već sam u najavi mnogo što rekla. Ovako smo prelistali štampu, to jeste videli i naslovne strane ovoga jutra. Invazija na Gazu odnela bi 11.000 života. Izrael i Amerika procenjuju razmene kopnene intervencije. Velika bi bila cena i već je velika cena svega ovoga što se dešava. Pazi, iznenađena sam takvim proračunom da bi odnela 11.000. Ja mislim da kad je rat, onda se vrlo teško može predvideti sledeći korak i verovatno je to 11.000 najmanje što bi se moglo desiti. Jer i ovo sada 5.800, samo veliko iznenađenje, naročito kada su deca u pitanju. Kao nisu još ni počeli. A kad počne, onda će biti strašno. Strašno je naravno i sada, to je jedan od onih ratova, svaki rat je strašan da se razumemo, ali to je jedan od onih ratova gde se ratuje protiv civila, gde se pravila rata apsolutno ne poštuju i niko se ne pravi da ih poštuje i svi tvrde da je borba na život i smrt i da oni drugi ne treba da postoje. I mene ovde šokira ponašanje Ujedinjenih nacija gde se ljudi, moram da kažem, nadgornjavaju u tome da im se dopadne svaka formulacija. Ja mislim da je najbolja formulacija i najpotrebnija i jedna jedina. Zaustavite rat odmah. Da li će biti kriv ovaj ili onaj? Da li će se nekome suditi? I kako će se to raditi? To je sve pitanje za posle. A sad je glavno pitanje stop, stanite.
Da, ali videli ste i šefovi diplomati Evropske unije su tražili tu humanitarnu pauzu, kako su je nazvali, ali nema se odgovor ni na to još. Mislim, lako je tražiti humanitarnu pauzu. Što znači humanitarna pauza? I hvalimo se, prošlo, da li beše 8 kamiona, 10 kamiona u taj deo sveta gde treba 200 kamiona dnevno. I oni su pustili 8. 10, nisam baš sigurna koja je brojka, ali je besmislica. Ne treba pauza, treba da stane rat. Treba da zauvek stane rat. I mislim da to što nisu prihvaćene rezolucije Ujedinjenih nacija, ni jedna, ni druga, ni ruska, ni brazilska, ni ne znam više čija je bila, jer su sve tri tražile samo da prestane rat. Oni su formulisali naravno svako na svoj način, ali to je nebitno. Dovoljna je ona glavna formulacija, dosta. Da. Koliko je teško. Ovo je želja svakog čoveka da stane rat, ali koliko je teško, naročito kada se svrstavaju pojedine sile na jednu ili na drugu stranu. Videli smo šta se dešava, videli smo da postoji ostrašćeni pojedinci koji zbog svih informacija koje dobijaju, kao što je bio slučaj u Americi kada je 70-godišnji čovek ubio ono dete od 6 godina, pa videli smo u Briselu šta je bilo prošle nedelje. Ima li nade za prestanak rata? Nada uvek postoji, ali ako smo realisti, vidjet ćemo da će teško prestati ovaj rat i ono što ja mogu primetiti je jedno veliko licemirje međunarodne zajednice, gde upravo ta polarizacija biva nešto što je najgore. Mi, znate, treba da slušamo glasove nekih mudrih ljudi, nekih pravičnih ljudi, nekih časnih ljudi koji će da kažu nemojmo se deliti, biti na ovu ili na onu stranu, jer mnogo toga se izdešavalo u decenijem u konfliktu između Palestinaca i Izraelaca, ali primećujem jednu stvar koja mi se ne dopada. Znate, mi smo svi žalili izraelske žrtve kada se desio onaj strašan teroristički napad i to je za svaku osudu. Izrael ima pravo da se brani. Ali ja pitam, da li postoje suze za palestinsku decu? Znate, to je jedno pitanje na koje mnogi ne žele da odgovore, jer za mene je dete dete, bez obzira da li je Izraelac, Palestinac ili bilo koje nacije. I ono što je strašno u ovom ratu, znate, što prete da nas uvuku sve. Mi ne želimo, ali ovo zaista ima toliko potencijala da postane ne samo regionalni, nego i svetski sukob. Ali evo, u skladu s ovim što kažete, Izrael traže ostavku generalnog sekretara Ujedinjenih nacija Guterresa. Jeste, kaže, zato što je rekao, užasni napadi Hamasa ne mogu opravdati kolektivno kažnjavanje palestinskog naroda, kako je on opisao raketne udare u Gazi. Pa vidite, ako nekome date odrešene ruke da radi šta god želi, ja razumem da jedna zemlja ima pravo da se brani i opet kažem, to je strašan teroristički akt i Izrael i svaka zemlja treba da se brani. Ali ako nemamo granice, ako mi ne znamo gde je crvena linija, ako više ne postoji ratno pravo, ako je legitimno bombardovati bolnice, škole Ujedinjenih nacija, ubijati decu, ja se pitam kakav smo mi svet postali. I da vam kažem, mi živimo u jednom svetu post-istine i post-varvarizma, gde je džaba nam i 21. vek i toliko tehnike i tehnologije, čovjek je postao jedna najveća zver koja je toliko beskrupulozna prema pripadnicima svoje vrste, da nas ovo sve, kažem, uvlači jedan veliki sukob. Molim samo da kažem dve stvari koje ovdje vidim jako bitne u nekom kratkoročnom predviđanju sukoba. Prva jeste ta kopnena ofanziva Izraela koja se najavljuje, gdje mislim da će to biti živo blato za Izrael. Iako je Izrael jedna vrlo snažna zemlja u vojnom smislu reči, obaveštenom i ekonomskom i na sve moguće resurse može da se osloni, ima jake prijatelje, budimo realni. Ipak moram da kažem da će to biti jedan veliki izazov za Izrael iz više razloga. Biće tu jedna vrsta urbane borbe koja će iziskivati pre svega mnogo više municije, gde će biti zapravo jedna vrsta ratovanja koja će omogućiti Hamasu da ide na faktor iznenađenja. Koristit će dronove, koristit će snajpere. Ima puno tih tunela koji će također biti korisni u sukobu sa Izraelcima. Kažu da su to horor tuneli u Gazi, da Izraelci iz njih ne bi živi izašli, da tu nema apsolutno vazduha. Da, Izraelci su pokušali da ih unište predno 2-3 godine, međutim toga ima još, a druga stvar koju smatram takođe opasnom jeste pitanje na koji će način Iran ući u ovaj sukob. Ja verujem da hoće, samo je pitanje da li direktno ili indirektno preko svoje udarne pesnice Hamasa iz Libana. To je ono pitanje sa početka. Izvinite, samo jedna bitna stvar, ja se izvinjam Ljubanka, sad sam se setila. Postoji jedna indicija koja je jako značajna, to je da je Saudijska Arabija rekla da se povuku porodice diplomatskog osoblja iz Bejruta. To nam govori da će možda Liban biti sledeći. Pomenuli smo nekoliko svetskih sila i to je ono pitanje s početka. Pričamo o
o želji da se rad završi, s druge strane svrstavanje ovih ili onih i koje pružaju i pomoć, naravno, u svemu ovome što se dešava, ali kad ste pomenuli ta zverstva, ne mogu da se ne osvrnem na one slike koje čini mi se da nismo dugo videli kada je državna konferencija za novinare, doktora gde drže mrtvu decu u rukama, kada vidimo te roditelje sa mrtvom decom, to su zastrašujuće slike čovečanstva. To je ono na što se čovečanstvo sve više i više navikava i što oni pokazuju. Sad oni izlaze na konferenciju za novinare sa takvim užasnim slikama, dalje te se slike čak i izmišljaju. Mi smo imali predsjednika Amerike koji je izmislio 40 beba obezglavljenih, pa se posle izvinio. Međutim, to izvinjenje nikad ne teže do onog broja ljudi do kojih je stigla prvobitna vest. I danas slušam čak od nekih ljudi koji bi trebalo da budu uvaženi i da znaju kako, eto, tamo oni su ubili 40 beba. U suštini, ovaj svet je isti onaj koji smo počeli da viđamo od momenta kad je Zapad odlučio da ratuje protiv Rusije. Ne govorimo o trenutku specijalne operacije, nego ranije. Dakle, kad je krenulo poništavanje jednog sveta. I ovdje je sad poništavanje drugog sveta. Mi smo ovih dana gledali kako je u Engleskoj dobio otkaz karikaturista koji je... Posle 40 godina. Da, posle 40 godina. A onda smo našli negde, Sputnik je to objavio, spisak svih ljudi koji su bili veoma značajni, ugledni, uvaženi, radili svoj posao dobro, koji su dobili otkaz, uključujući sportiste, uključujući ljude iz raznih grana, samo zato što se ili nisu izjasnili, ili se izjasnili za palestinsku stranu. Ja zaista ne mislim da u ovom trenutku treba držati bilo kome stranu. Ja insistiram stvarno na tome da držim stranu civilima koji u tome ginu, jedne i druge strane. Ali da li je zaista moguće da se vode te vrste ratova i protiv, ajde, tamo se ratuje na terenu i razumljivo je tamo i to neko opredeljivanje, ali zašto u Nemačkoj, zašto u Engleskoj, zašto u Srbiji ili u nekoj drugoj zemlji moramo svi da isto mislimo o tome? To je prosto jedna osobina novog sveta i licemerije i uopšte nezainteresovanost za istinu. Mi se opredeljujemo za jednu stranu i ta je uvek u pravu. Pa nema kritičkog mišljenja, ljubitelji. To je ono što je najopasnije uopšte i za sam pojam istine, a pogotovo kada reč o ratovima, gde kažu kad puška pukne, prva strada je istina, to je to. Ali mi smo napravili, izabrali smo stranu, izabrali smo svoju istinu. Ako ona nije takva kakvu mi želimo, mi ćemo je napraviti takvom. Prema tome, to je prosto jedan čudan, vrlo čudan svet i potpuno suprotan od onog sveta koji smo mi stvarali ili mislili da stvaramo. Stvarajući demokratiju, mi smo stvorili u stvari antidemokratiju. Stvarajući slobodno društvo, mi smo stvorili zarobljeno društvo u kome treba neko s vrha da vam kaže, e, sad idemo ovim putem, ili ovo je u pravu, ili ovo je demokratija. Pa stvara se i psihologija stada, gde upravo ljudima koji koriste svoj mozak nije naklonjen ovaj novi svetski poredak, što je po meni jako pogrešno, posebno što kao profesor uvek insistiram na kritičkom mišljenju, na objektivnosti i na imenju svog stava. Ali strah koji pominjati, bojaza, naravno da se uvlači u kosti svakog čoveka koji je svedok ovog vremena, ali videli ste i italijanske službe i italijanski mediji da su preneli da džihadističkih, terorističkih ćelija ima svuda na čitavom Balkanu i videli smo od 11. septembra, čini se, pa na ovamo, da li bili pojedinci, da li organizovane grupe, kao što je bilo u Nici, sećam se onaj kamion kada je u masu ljudi i tako. Sad postoje ljudi koji kažu, ma neću da idem avionom nigde, aerodrom i sigurno rizična mesta i tako dalje. Negde možemo i da razumemo ljude i takve izjave. Šta mislite o ovoj informaciji koja se pojavila u italijanskim medijima? Naravno da postoje razne ćelije i rekla bih sve više pojedinaca koji bi mogli da izvrše terorističke napade i ne bih rekla da je samo na Balkanu. Ja mislim da će u ovom sukobu pre svega biti ugrožena Zapadna Evropa i Amerika. Budimo realni, mi na Balkanu imamo jeste svojih problema, ali znate šta, ja sam još na početku sukoba rekla da ovo neće biti problem samo za Izrael i za Palestinu. Ovo će biti problem pre svega za one koji personifikuju prijatelji jednih i drugih, tako da će sada mržnja mnogih biti usmerena prema Americi, jer ona se ne precipira više kao najveći prijatelj Izraela što jeste, već kao saučesnik. Nije bez razloga upućeno toliko i dronova i projektila američkim bazama u Iraku i Siriji.
Dakle, imamo puno simboličkih poruka. Moje predikcije su da će sada doći do stvaranja velikih tenzija, pre svega na nivou pojedinaca, ali i kolektiviteta koji vide Palestince i Izraelce kao prijatelje ili neprijatelje. Mi imamo, nemojte zaboraviti, veliku muslimansku populaciju u Evropi. Šta mislite da će oni gledati ovo sve nemi, slepi, glubi biti na stradanje palestinskih civila? Međutim, da ne bude sada su svi muslimani teroristi, jel tako, doći do radikalizacije pojedinaca koji su umereni, jer ovakva stradanja i na jednoj i na drugoj strani, i to ne samo da će se radikalizovati pripadnici muslimanske populacije, već i oni koji su njihovi protivnici, koji su na strani Izraela, pa i ortodoksne izraelske zajednice. Mi vidimo sada da su jako ugrožene neke zemlje koje, na primjer, imaju veliku muslimansku izraelsku populaciju, recimo Francuska. I nije za džabe Macron otišao juče u Izrael. Pazite, u Francuskoj imate po zvaničnim statistikama 5 miliona muslimana, a ima ih skoro duplo više neformalno, a tu je i velika jevrejska zajednica. Tako da ja, verujte mi, očekujem velike proteste i sa jedne i sa druge strane, gde bi u krajnjoj instanci moglo doći do mnogih nereda, nemira, pa i građanskih ratova, ukoliko ovaj rat ne bude stao odmah. A da ne govorim takođe o Americi, koja, iako je preko okeana, znate, neće biti pošteđena nekih terorističkih napada, jer, pazite, terorizam je uglavnom oružje slabih, jer oni nemaju mogućnost da ratuju konvencionalno, ali će zato doći do te samoradikalizacije pojedinaca, gde vam više nije potrebno da vi odete i upoznate nekog ekstremistu ili teroristu ili neku političku grupu, budete u kampovima, imate obuke kao što je to bilo nekada. Sada vam je dovoljan internet, dovoljne su vam ove stravične slike, bez obzira da li ste na jednoj ili na drugoj strani, ja ne držim, kažem, ni jednu stranu, i bit će puno problema, da vam kažem, bit će problema i sa putovanjima, bit će problema i na aerodromima i na ulicama. Terorizam je kao, to su ta rizična mesta. Terorizam je kao voda, a on uvek nađe svoj put. Ali ima jedan drugi problem za terorizam, sa tim bi se svim složila, ali protiv terorizma nema vojske koja se može boriti kao vojska. Nema. E, to je ono najstrašnije. Vi nemate sad najjača vojska na svetu, misli da je Amerika, Amerika misli da je najjača, i neka i bude. Ne može da pošalje sad vojsku na terorizam i na teroriste, jer to je užasno teško, i tu je bilo jako važno i u nekom svetu za koji vidimo da više ne postoji, bilo i važno i dobro što su sarađivale bezbednostne službe raznih zemalja. Danas te saradnje više nema, ili ako ima, ono je možda na nekom minimalnom nivou, i danas vi zapravo, svaka zemlja može da bude iznenađena, kao što je Izrael bio iznenađen, ako je to tačno, više nisam sigurna ko je tamo bio iznenađen. Egipatske službe kažu da nije. Pa eto, nije moguće da je bio iznenađen. Meni zvuči nelogično, ali na prvu loptu izgledalo je kao da se Hamas iznenadio Izrael i uradio ono što je uradio. Danas već postoje druga mišljenja, tek ćemo saznati šta se stvarno dogodilo. Ali dakle, ta mogućnost iznenađenja uvek ostaje. Ne postoje ni jedna služba koja može sve da prati, niti jedna armija koja može sa tim da izađe na kraj. Tako je. Hvala vam najljepše, drage dame. Uvek je malo vremena kad su ovako zanimljive sagovornice sa pravim informacijama. Hvala. Vidjet ćemo se ponovo u narednom periodu, jer istina je negde tamo. Doći ćemo do nje, nadam se.